slučajeva kada povremena želja da se okuša sreća poprimi mnogo ozbiljnije razmere ima svuda oko nas. To krene 20 dinara, 40 dinara, 50 dinara, pa ovde krene malo više. Eto tako. Mi imam dosta drugara koji se kockaju, ali dobro, to nije u toj meri, ali mislim da je danas kocka jedan lakši način da se dođe do nekih para dok ih zapravo ne može da se dođe. Poslednjih godina beleži se i značajno pomeranje starosne granice. Sad su to ljudi između 18 i 25, znači jako je ta granica pomerena nadole i jasno je da su to mladi ljudi koji počinju maloletni da se kockaju kada mozak maloletnika nije spreman da uspostavi kontrolne mehanizme ni za šta pa ni za kocku. Gde je tačno linija između kockanja kao vrste hobija i ozbiljnog problema, teško je utvrditi. Naš sagovornik već 20 godina igra sportsku prognozu 4 do 5 puta nedeljno, ali ne misli da je to problem. Nisam imao nekih, da kažem, problema uopšte da ja negde dužim ili ovo tako, mislim da stvaram dugove zbog toga ili nešto konkretno zbog klađenja. Da li je neko kockar ne definiše se samo učestalošću ili materijalnim gubitkom, već time koliki je značaj kockanja u odnosu na druge životne aktivnosti. Kod mladih se najpre primete promene u školi, a zanemaruju se i druge obaveze. Ključ je u porodici, a preventiva najbolji lek. Da deca znaju rizik koji kocka sa sobom nosi, a da ih ne ohrabrujemo u smislu to je samo igrama, dobro to je jedan tiket, dobro to je dva, i da ih tapšemo po ramenu kad dobiju neki sitni iznos, jer na taj način praktično svi mi postajemo saučesnici u razvijanju zavisnosti kod njih. Ako do problema već dođe, rešenje postoji. Zavodu za mentalno zdravlje u Nišu se za pomoć prošle godine obratilo više od 200 osoba koje imaju problem sa kockanjem.